Dragi drugari, danas je sa nama jedna vrlo kulturna devojčica. Ona svira i peva, ona je odličan đak, ona čita i ima životinje i još mnogo toga, ali ajde da je predstavimo. Prvo to je Katarina Đurić. Katarina, dobrodošla. Pa je vas našla. Zdravo. Odmah prvo pitanje za tebe. Veoma neobičan instrument. O čemu se tu radi? Da, to je električni klavir. Električni klavir. A možeš nešto da nam kažeš o električnom klaviru? Koja je tu razlika? Odnosno, on je verovatno praktičniji dosta nego običan klavir. Pa da, on se samo uključi u struju i stisne na dugme i sviraš. I on kao svira kao pravi klavir. Da. Uvek me je zanimalo kako sviraš istovremeno i levom i desnom rukom. Pa prvo moram da naučim da sviram levom rukom pa desnom rukom. Tu ima posebne vežbe. Da. A onda počinjem polako da spajam. Kad imam neku kompoziciju, jedan takt uvežbam lepo zajedno, pa onda drugi, onda spajam. A sa desnom sviraš melodiju? Melodiju ili sa levom, kako? Sa desnom melodiju, a sa levom pratinju. Aha. I koliko ti treba da uvežbaš jednu kompoziciju? Pa, nedelju i po dana. Ali koliko sati vežbaš dnevno, da bi naši drugari znali koliko moraju da vežbaju klavir ako žele? Oko 45 minuta. Dobro, jer možeš sad neku kompoziciju da nam pokažeš prvo samo levom rukom? Mogu. A desnom sada? Ajde sad to da spojimo. Katarina, Osman i ja ćemo sad se povučemo da uživamo u tvom muziciranju. Ajde, Oki. Bravo, Katarina. Bravo, Katarina. Možeš dođi ovdje kod nas. Dođi. Katarina, ti sve što, znači ti pevaš i u horu, ako se ne varam. A reci mi, šta bi ti volila da postigneš u muzici? Jer bi volila da nastaviš da sviraš klavir ili šta su tvoje želje? Pa ja bih volila da postanem pevačica. E pa onda mi ti želimo svu sreću u tome. A pomenuli smo da voliš životinje, ti si nama ovdje donela dva svoja ljubimca. Reci nam. Kornjača Keti. Keti Ono i je šta? Hrčak Hrki. Jel mogu da ga uzmem? Hrki. Može, sad će da ga izvedem. Ajde. Jel ujeda? Malo. Malo. Pa nemoj da ujeda malo. Hrki. I kako neguješ, na primjer, tog hrčka? Pa sipam u novu vodu stalno i dajem mu semenke. Jo, vidi ga. Kako je maješan. Ko mali miš. Kako si se odlučila baš za hrčka i kornjaču? Pa prvo sam htjela psa, ali mi mama i tata nisu dozvolili i onda su nam kupili kornjaču. A onda su nam tetke za sestrin rođendan kupile hrčka. Jel imaš neku anegdotu vezanu, na primjer, za ovog hrčka? Pa, Nešto smešno da je uradio? pa da, jednom sam ga ja držala i imala sam majicu s nekim cirkonima i on je počeo da mi grize cirkone. Aha, znači evo sad za naše drugare koji možda isto nemaju mogućnost da drže psa u stanu, divno je da brinu o nekome i evo hrčak je prilično mali, ne zahtjeva baš toliko
pažnje. Ne mora da se izvodi ujutru, da se šeta, je li tako? Da. Kako s kornjačom? Reci nam to. Pa kornjaču isto, moram da joj menjam vodu u akvarijumu, da ga perem i da joj sipam hranu. Dobro, znači ni to nije komplikovano, Petra. Nije. A mi smo, Katarina, čuli, to nam se nisi ti pohvalila, da si osvojila 2. mesto na Zlatnoj sireni. Ajde, reci nam nešto više o tome. Pa samo sam bila u novoj školi i nastavnica me zamolila, pošto sam naučila drugare jednu pesmu i ona me zamolila da izađem sa tom pesmom na opštinsko takmičenje. Aha, koja je to pesma bila? Hej, hej, baby. Lepo. Ništa, želimo ti naravno puno uspeha i da životinje porastu i bude dobre, a mi idemo da vidimo nastup od prošle godine. Može? Može. Idemo.